Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ima gde bili zabavna edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Evo, jedna lepa emisija ovde iz stare kafane, kod gazda Rokija, dodela priznanja za vaskršnje godišnje nagrade. Evo, tu je ovaj duet, je šampanjac, smo čuli, nismo otvorili šampanjac, ostali smo na vinu za svaki slučaj. Šta da kažem, uživajte. Sad vreme lepe zabave, fine priče, malo je humora. Za one koji vole i koji vole prave one televizijske formate i o uvojnoj borbi protiv šunda, realitija koja je zavlada. Ima i oni koji znaju što valje. Život baš i nije Bog zna šta, al za svaki slučaj uvek usmem šta mi da. Vrta leva metar neba i puše šista, anđelo gledam, njemu bude fino, pa kad kad sa taj džumus umoći u vino. Dajte mi vino, vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći. Jer tu je tuga, moja verna druga, a kad je tuga, onda moram da se cuga. Dajte mi vino, da nemam drugih želja, ni bližeg roda, ni boljih prijatelja. Jer tu je tuga, moja crna kuga, a kad je tuga, onda moram da se cuga. Zvrto svrha brda svaka sa zavodim niz vrdo, malko je čelo moje to me izvrdo, ali kad sume ja lakše misli sredim, tu sam di sam, al bar se manje jedi. Ajte mi vino, vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći. Jer tu je tuga, ta moja verna druga, a kad je tuga, onda moram da se cuga. Dajte mi vino, ja nemam drugih želja, ni bližeg roda, ni boljih prijatelja. Jer tu je tuga, ta moja crna kuga, a kad je tuga, onda moram da se cuga. Bagrem opadne, potera me maler, šta god počnem propadne. Još mi se uvira ta što ne sme dopadne. E, stara boljka se leči starim lekom, da bome vino, da ne bi valjda mleko. Daj
Date mi vino, vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći, jer tu je tuga, ta moja verna druga, a kad je tuga, onda mora da se cuga. Dajte mi vino, ja nemam drugih želja, ni bližeg roda, ni boljih prijatelja. Jer tu je tuga, ta moja crna kuga, a kad je tuga, onda moram da se cuga. Dajte mi vino, vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći. Jer tu je tuga, ta moja verna druga, a kad je tuga, onda moram da se cuga. Dajte mi vino, vino nek mi želja, ni bližeg roda, ni boljih prijatelja. Jer tu je tuga, ta moja crna kuga, a kad je tuga, onda mora da se cuga. Tradicionalna nagrada Vaskršnja, a ovog puta beogradski jedan duet, sjajni muzički duet godine, je Čampanjac, pogledajte ih ovde. To je Dragan i Violeta, dobro mi došli. Bolje vas našli. Inače, nagrada kao najuspešniji muzički dueta estradne scene i diskografije, verovatno od skoro, koji ne priznaje muzičke žanove. Znači, svi muzički žanovi nisu mi strani. Izvolite. Hvala lepo. To je to. Zahvaljujem se. Na ovim rastima. To je ovako. Pa da. Hvala, muzički duet godine. Pa da. Tako. Sve radite, gde radite sad najviše? Trenutno, ne smemo da reklamiramo, nije problem, jel? Može. Ko je? Ribe restorane smo radili, skoro, a sad imamo dugoročne planove za neke druge restorane. Slobodno kažem, da nema veze. Kod Papka u Zaplanskoj ulici, znači trenutno smo tu rekao mi subotom Kod Papka. Kod Papka, znači, tu sam ne... kao klinac, tu ste su svi živi snabdevali. Ješ. Za kompletnom zidnicom, to ođeš, Papak, znao se gde se ide Kod Papka. Tako je bilo, nekada kad smo bili mladi, su se reklamirali intenzivno. A sad je restoran Kod Papka. Restoran Kod Papka koji se nalazi odmah pored mesere, da kažem. Znači, samo im fali meso, jel dobro? Ne, ne fali, imaju odlično, ono što smo sada konzumirali je sjajno bilo. Mogu da zamislim kako ime, pa sve prva liga. Zaista, zaista jako lepo. Ali još negde svirate? Trenutno ne, znači imamo neke zakazane stvari u maju, u junu, ali trenutno smo tu. Čuli smo jednu vašu stvar. Bože, ja volim, meni se ovako dopada. A i ova nije loša, ova. Upršterita. Da. To su naše autorske pesme. Ja potpisujem muziku i teksta. Dragan Radović potpisuje sjajan aranžman. I naravno, bez njega nijedna pesma ne bi bila tako lepo obučena u muziku, u potu izvođenja. Presrećna sam što je upravo on koji radi te pesme. Ja se sad stidim i ova crvena boja, ako se vidim u kameri, to je ne zbog crvenog vina, nego zbog ovih komplimenata. Ne vidi se baš da se stidiš. Da, nisam stidio, ali priznajem da nije baš kad sam tu. Ali Lane Gutović je rekao, dok me hvale, ne upadam im u reč. Tako da... Tako je, to je baš pravo, dok im hvale, ne upadam im u reč. A čuveni Lane, evo tu. Lane je neprevaziđen. Jeste. Svaka mu čast. Sa malo reči je uvijek puno rekao. Ja kažem, gde, što niste razmišljali, pa sad... Evo sad će ovo Beogradsko proleće, pa date, ovo je barem... O, Bože, volim i ovu drugu, mogu sad dati za Beogradsko proleće festival. Nismo stvarno uopšte razmišljali o tome, jednostavno, uradili smo to za nas, pa možda bude nekada u nekoj perspektivi, hvala na predlogu svakako, ali zaista nismo... 19 pesama, ne znam, kaže, su izabrali. Ne znam kakvih, ali... Mislim da su ovo, obe pesme su baš prave za to. Hoćemo, sljedeće godine ćemo svakako konkurisati, inače kreirati muziku, raditi na muzici, iznositi tu ljubav kroz zvuk, kroz glas, kroz stih, to je zaista, zaista velika nagrada. Pa. Nama koji stvaramo i nadam se i onima koji slušaju. Pesma Božo ja volim je posebno lepa balada
jako se radujemo što smo uspeli da je kroz aranžman ugradimo baš onako kako smo je zamislili. Sad treba ono da se snimi pa da da se pošalje naš sve žive radio stanice, samo pošaljete da zaživi. Ovo je prilika da kažemo da je prvi put ta pesma promovisana upravo u vašoj emisiji Pod sjajem zvezda. Znači ni na jednoj drugoj televiziji, evo ovo je premijera i pesme U brze ritam, pesme Bože ja volim. Znači evo ekskluziva jedna i radost da se obradujemo ovoj divan prekrasno. Poznati mi ovo dvoje nešto su poznati. Da, da. Šampanjac. Evo, dobili ste nagradu, sad to treba da opravdate. Nastupima ih i po kojim hitom. Hvala još jednom na nagradi. Zavisi od mnogo čega, što kaže, i od nas i od onih koji nas slušaju. Tako da, što kaže, ukusima se ne raspravlja. Normalno, ali zna se šta je dobra pesma, šta je loša. To nema sredine. Nešto kao, pa ne, ali ja je dobra i loša, kraj priči. Tako bi trebalo da ide, ali izgleda se ide da se to danas već ne zna. Kao dobro ili loše vino u staroj kafani da zahvalimo na radosti. Ajde da smo živi i zdravi. Samo ona jutra koja bude naša tijela zagrljena kao mrtva. Ja nisam kao ti da pamtim samo zlo. Ja nisam kao ti ne mogu to. Samo one kuće gde se naša ljubav krila, samo kamen i bez kuće. Pamtim samo sretne dane, oko nas je voda rasla. Pamtim samo sretne dane, da bi našu ljubav pasla. Ja nisam kao ti, da patim samo zlo. Ja nisam kao ti, ne mogu to. Yeah.
Pogledajte ovu knjigu, Misterija crne žene, i gore vidite, jedna poznata faca, Vesna Vukelić-Vendi, prva naša knjiga, jedna sjajna knjiga o veštičarenju u Srbiji. Da sad ne objasnimo šta je veštičarenje, ko, neće, ko to ne zna, nek uzme lepo. Pa nek pogleda, kako se zove ona. Ako nije osjetio na svojoj koži, onda neka... Pa da. Neka se malo edukuje, ali 90 i nešto posto da. Populacije osjetilo je to na svojoj koži i zato sam je napisala. I ovo je emisija tradicionalna dodela godišnjih nagrada vaskršnjih ličnosti godine i zbog ove knjige ovako, priznanje nagrada za Vendi, autorku svoje prve knjige kao najuspešnije i najpopularnije tematsko izdanje Srbije, regiona i dijaspore. To je to. Vesna, izvoli. Hvala, Draško. Mi se malo znamo tek. Tako je, nemoj da govoriš koliko. Nije popularno. Znamo se pre nego što sam postala punoletna. Eto, to je tako da je to. Tu je odgovor. Hvala ti, Draško. Ovo mi je jedno veliko priznanje od srca. Raduje me zato što ima jednu dubinu, ne samo zbog ovog rama i zbog, to je najmanji problem, nego zato što ima mnogo dublje značenje od rama i od papira. Tako je, tako je. Tako je, Vesna. Da li razmišljaš o drugoj knjizi? Svakako. Imam je u glavi, koncept je... Ja sam napravio tri ove strane, ali sam vam pisao sve što ono što desilo, to su bila hronologija, ali ti bi mogla bi, ima mnogo toga što si čula, da se napravi to je jedna knjiga, mnogo dobro. Pa, sve što si doživio. Slažem se, ali mnogo je lepo kada se to infiltrira u jedno ozbiljno štivo. Da. Jer baviti se ti prvo pričaš iz pozicije novinara, pa onda i voditelja, ali pre svega novinar. Ti si novinar istraživač i to je jako važno. Mi danas nemamo potrebu da istražujemo, mi razmišljamo, kažem, generalno onako kako nam se servira, kako neko, od onih mikroćelija pa do nekih većih ćelija, kako neki predator u nekoj porodici, familiji i tako dalje, nametne svojim osionim ponašanjem kako treba da se razmišlja, tako slabi ljudi po inerciji razmišljaju. Evo, upravo sad, mi kad ovo pričamo, upravo navršava se, mislim, toliko mi je muka da pričam o tome. Snažana Milošević poznajem od 75. godine kad je krenula. Među prvima je i nju kao i tebe što je pronašao Minimax i tebe je prvi lansirao Minimax onako kako treba. I ona od 75. godine. Bila je svuda, evo i ti se složila pravi reprezentant. Ona je završila fakultet, svira klavir, komponuje. Šta ćeš više? I lepa žena je kulturna. Ona je jedna sveobuhvata ličnost. Kad se kaže ličnost, to znači da je ličnost. Kod nje prosto ne može da se nađe zarez jedan koji bi mogao da na koji bi mogao da se ukaže, a ovo možda i nije tako dobro. Nije imala crnu mrlju u karijeri. Apsolutno. I ne samo to, i ne samo njen talenat ili talent, kako bi rekli ocrkvinjeni ljudi, nego i ono što je dodatno Bog dao, to je ta estetika, estetska inteligencija, koja je jako važna. Ne može čovjek bez estetske inteligencije da bitiše uopšte, da ima prepoznatljivost, a onda na sve to i jedan jedinstven fizički izgled koji nije bio ni malo jeftin, nije bio ni malo promiskuitetan, nije širio onu parolu uzmi me, kao što ima takvih izdanja. Ona je i tekako umela da, i kada je sa najdubljom erotikom koketirala, kod nje je to bio visoko sofisticirano, tako da pored toga je bila jedinstvena. Njen rođeni brat je bio sjajan, Goran Milošević, u generaciji 5, koja je bila fenomenalna grupa. To govori o njihovom porodičnom miljeu, odakle je ona ponikla, da nije bilo prosto nije bilo uspona i padova, nego je bila jedna harmonija u porodici. Međutim, stihija života uzima svoje, život melje, i to što se njima dešavalo zbog viška senzibiliteta, zbog jedne vrste psihofizičke
pa nije to labilnost, ali na neki način mekanost, eto tako da to nazovem, imalo je svoj danak, ali to, mislim, ne pričamo o tome da bi nešto niti osuđivali, niti razobličavali, nego samo pričamo o tome kako, kroz šta je sve morala da prođe, štiteći svoju porodicu i prvobitnu i ovu nadalje. Ona je izuzetno jedan veliki borac, jedinstven borac i mislim da njen trag i njeno mesto koje je ona zauzela neće niko moći više. Vojvoda kralja Nikole kaže, čovek vredi, ovo je jako važna rečenica, čovek vredi samo onoliko koliko može nekome da kaže istinu u lice. Znači, ako mi ne svedočimo istinu od mikro nivoa do onog makro, pogotovo ako je nekom Bog dao mogućnost, ne daje Bog svakom mogućnost da ima javnu reč, da može javno da se oglasi. E, ako ti koji imaju mogućnost da kažu nešto javno i da ukažu i da počiste, jer tamo, kako Bog kaže u molitvi, gde su dvoje, gde su troje, pa nadalje tu sam ja. E tako, ako nas ima dvoje, troje, da ukažemo i da se borimo protiv nečega, to će se i tekako rušiti, jer svako zlo je trošno. Ne samo je dobro sastavljeno od čvrstog materijala, a ono što kaže patrijarh Pavle, evo upravo ga gledam ovde, uremljenog, ovaj predivan portret, kaže, ne gradite na zlu ništa, a najmanje život. Eto, tako da, dokle god mi imamo ćutologe, debelokošce koji gledaju svoj posao, svoj interes, neću da se zameram, to je ono ispod kolektivističkog kišobrana, svi ćemo se šuškati, a onaj koji je glavni, on će da strada. I šta nas briga, mi ovako i onako, nismo bili prva violina, ali mi smo sačuvali naš imetak, mi imamo, e, onda dođe naplata na decu, pa na unučiće i tako dalje, i on onda pojavit će se otac tamo neke promiskuitetne iz realitija koji ne zna više koliko mu je promenila muškaraca ćerka i reći će, pa kako možete da takve stvari pričate, vi niste u pravu, ja sam u pravu, dokle god se to ne potvrdi brakom, mi možemo da menjamo, ona je slobodna, on je slobodan, a to što je neko slobodan, to ne znači da nema odgovornost. Da mi vratimo na ovu nagradu i knjigu, znači da ne bi bilo greške, pošto knjige nema ovo ime zvaničnim nekim knjižarama, imate ovde kontakt telefon, pa se vi javite, ovo je 065-452-0109. Tako je. To je i na ekranu, pa vi zabeležite. Zato što me pitaju gde mogu da kupe, u kojoj knjižari. Onda objašnjam da se knjiga samo naručuje. Da, naručuje se stalo i tako to uvek se objašnja. Pa to je tako prosto, to tako mora. Vesna, nadam se da ćemo se vidjeti i povodom nečeg lepog opet da pričamo. Uvek lepo. Pa mi se uvek viđamo povodom lepog. Pa lepo i onda kad se sad uveša se to iz 10 dana, ovo je 11. dan kako leži jedna prava svetica i kraljica rock'n'rolla Srbije i Balkana, ikona i Jugoslavije, one velike, i sada Srbije i regiona, a i Balkana, ja mislim. I ne svemo to da ovo, vjerojatno će sve rešiti kako treba. Da, i ja samo kad je slanjeno pitanje mogu samo kažem, veruj mi, Draško, neke anđeli čuvaju i neko je veštvo. Da se, kad je u pitanju mesto sahrane, pravi ljudi žele da pobegnu iz bilo kakvih aleja, veliki ljudi, oni ne žele da se sahranjuju tamo gde su sumnjivi i ovakvi i onakvi, jer na neki način estrada, kao što si napisao knjigu Džungla na estradi, jeste mesto gde se ne ceni ni istina, ni ljubav, ni pravda, tamo je, tako je po tom zakonu, uopšte je zakonu takvog razmišljenja, čovek je čoveku vuk, Thomas Hobbes, a ne čovek je čoveku brat. E pa, ako je onda to čovek je čoveku vuk i ako je bludničenje merilo nečije čistote i ako je laž kriterijum nečijeg viteštva u razmišljenju, onda verujem duboko da i sama Slađana, koja nije očekivala sigurno da će ovako mlada da završi, rekla bi prva, pa smaknite me iz ovih aleja, meni ne treba tamo gde su
ti, ja hoću tamo gde je čist vazduh. I u ostalom, možda, možda. Kao što se svetitelji sahranjuju negde, nijedan svetitelj se ne sahranjuje tamo gde ima, nego svako ima svoju neku visoravan i svoj, jer do svetitelja se treba pomučiti da se dođe. Tako. Prema tome, ja mislim da bi neka, po meni, neko brdašce, neka planina, neki zaseo, gde je ona neka posebna livada, tu bi ona trebala, a ne tamo gde se osjeća mnogo toga. To kaže neko, fino naziv, kaže, do duboke misli treba se popeti. Tako je, apsolutno. Vesna, mi se vidimo, krenuli smo s ovogodišnjim vaskršnjim nagradama, a vi dođete ovdje do starog kafanog mesta za sve one hedoniste, boeme koji vole lepo da se provedu uz kvalitetnu muziku i su tako pravo ono istinsku boemiju. Moj život vihoru sličan, pupuljke duše kida, u zimskoj noći poetičan, mesec ko dete rida. Na vrhovima belim, tamo iza kosmičkih polja, otići će noćač, želim, budućnost, kažu, tamo je bolja. Zbogom, voljeni grade, ostavljam tvoje bulevare, Topčiderski park i vinograde, prašnjave ulice i trotoare. Sitnim zvezdama praćenim, bez jednog ljudskog pozdrava, u ovom životu neshvaćen, odlazim dok Beograd spava. Deki, priča mi moj drug, da? Inače ginekolog u Narodnog fronta. Priča mi jedan slučaj kakav su imali, pa to možda bi bilo i smešno da nije istinito. Dobro. Kaže, porodila se žena i dobila blizance. Blizance. Dolazi sestra i čestita ženi. Dobro. Kad žena poče da plače. Što? Pa to si sestra pitala, što plačete? Kaže, zato što ne znam čije je ovo drugo. Priča mi komšenica pre neki dan. Ona što preko puta tebe. Krenula ona da mršavi. Da mršavi? Na dijetu krenula. Aaa. Ja je pitao. Zna, ono što ima onako. Punočka. I kao, pitanje je dobro, čime si kao na dijetu? Kao, pa kaže, med i limun. Pa to je poznata dijeta. Dobro, pitanje, žena, koliko si izgubila kilograma? Kaže, izgubila sam 5 kilograma meda i 2 kilograma limuna. To je izgubila. Bane, šetam se pre neki dan kroz park i sedem na klupu, a preko puta mene dve starije gospođe. Šta pričaju, nešto? Pa, jedna počela, kaže, izem ti ovakav život. Što? Kaže, ova njoj. Opita nju, zašto? Ovo je kaže, kaže, kad mi je pritisak veći od penzije. Kaže, zašto? Kafana je moja sudbina,
RS, najbrže rastući portal u Srbiji. Ekskluzivne i najnovije vesti iz minuta u minut. Proverite zašto na milioni ljudi veruju. Dobrodošli na alo.rs. Život, pretočen u pjesmu. Dvostruko CD izdanje najlepših srpskih i crnogorskih pesama u izvođenju našeg legendarnog pevača Nikole Karovića. VGP RTS u prodaji. Muzika od A do Š, u pravi čas za sve vas. Kompozicija, tekst, aranžman, sve na istom mestu. Komponujemo za vas narodnu, zabavnu rock muziku i sve vrste muzika. Muziku za špice, džinglove, TV serije i reklame. Apsolutni hit, hit, hej! 3 u 1 i to sve na istom mestu. Muzika od A do Š. Produkcija Dral i studio Infinity Lucky Sound. Pozovite i naručite vašu pesmu i dobite vašu pesmu na brojeve telefona 064-129-2157, 063-577-149. Muzika od A do Š. Foto Luka. Izrada digitalnih fotografija sa svih medija, veliki izbor fotošolja, jastuka, pazli i magičnih kugli sa srcima, snegom, najnovije rotokocke. Sve poklone dostavljamo na kućnu adresu. Foto Luka, Paunova 30 Banjica, telefon 011 266 3322. Meni je drago da u emisiju pozovem starog prijatelja i pravog prijatelja emisije i kolegu, mog dragog Tivija. Tivi, dobro mi došao. Bojo s nasli. Tivi je poznat po jednoj sjajnoj manifestaciji, jedna od najlepših manifestacija koja se održala pod pokroviteljstvom Skupštine grada Beograda. Pravo ono kolektivno venčanje svakog maja je bilo, je tako? Pa sad je u junu, jel? Evo, da, svakog maja, tako lepog sunčanog dana, događaju se lepe da. Stvari i te lepe stvari. Se zna koliko je do sada otprilike venčano ljudi, pa, parova. Po nekoj proceni to je više hiljada parova, a ako bismo pojedinačno odvojili, možda je najzanimljivija bila 2013. godina kada je bilo u Skupštini grada Beograda više od 200 parova. To je znači bilo, tada je bio gospodin Milan Krkobović, današnji ministar, predsednik organizacionog odbora, je bio je na vrhu, na čelu kolone i možemo da kažemo da je taj bio, te godine bio rekord da. Po broju venčanih parova. Koliko si ti kumovo puta? Jo, i to je zanimljivo da sam kroz sve te godine uvek da ajde pomognemo tim i mladim parovima i ovim sredovečnim. I prihvatio sam da budem 167 puta kum za tih 25 godina venčanja. A to je, mislim, svetski rekord da niko u svetu nije toliko puta kumovao. Ove godine kad planiraš? Kad ste odredili? Pa evo, ovo je možda prilika, dragi moj kolega, pošto smo dugo sarađivali u novinama i pisali za brojne novine u Jugoslaviji,
da pozovemo sve one koji su zainteresovani da dobiju besplatno venčanje. To besplatno znači da će im pomoći organizaciono, da će imati besplatno venčanice, da će imati besplatno smeštaj u Beogradu. Sve kompletno, dakle, za parove koji se venčaju 26. maja u Skupštini grada Beograda. Dakle, ovaj broj koji vidite sada na ekranu, brojevi, prijavite se. Da. To je broj koji mogu i da ponovim, ali lakše vizualno pamtite. 063-88-33-220. Da. Dakle, to je broj na koji možete da se prijavite i da uđete u spisak da dobijete mesto u koloni jednoj veličanstvenoj, lepoj, nasmejanoj, vedroj i ovaj, nešto što svakako kao doživljaj ćete pamtiti čitavog života. Evo, isto tako mogu da kažem, ima još jedan telefon za svaki slučaj. To je telefon isto na naš. Da, sve to može, može. Od emisije, evo vidjet ćete dole, stoji na ekran. 064-12-92-157. Pored prenosa televizijskog, svaki par dobit će 5000 fotografija sa tih ta dva dana venčanja. 5000 svako će dobiti na USB-u, svaki par mladenaca. I još jedna novost ove godine, pošto je jubilarna, 25. godišnja, 4. veka postojanja, mi ćemo napraviti jednu divnu zlatnu kariku. Kariku Republike Srbije i Republike Srpske. I venčat će se mladi parovi u Bijeljini i mladi parovi u Beogradu. Jedni u Skupštini grada Beograda, drugi u Skupštini grada Bijeljine. Dakle, to je ove godine jedno iznenađenje, nadamo se lepo i nadamo se da će ta zlata karika ostati trajna, tradicionalna i da će se mladi iz Srbije, mladi iz Republike Srpske povezivati prijateljski, bračno i na sve načine da živimo onako kako zaslužuju dve bratske Republike. Mladenci, živeli, dođite, bit ćete celog života radosni što ste prisustvovali tako lepom činu venčanja. Tako je. Živeli. Stara je istina da novinari vole da lažu, ali u ovom slučaju, u slučaju Atlasa i gospodina Dušana Simića, jednog vrsnog terapeuta, Atlas terapeuta, stvarno je, rešeni su mnogi mi problemi zdravstveni sa kičmom, sa leđima, sa nogama i mogu vam reći da posetite gospodina Simića i da ćete se mnogo, mnogo bolje osjećati i rešiti mnoge vaše probleme. Tradicionalna nagrada emisije Pocijanje zvezda Vaskršnja, ličnosti godine i ove godine je dobio po prvi put gospodin Dušan Simić, više najuspešniji, najpopularniji atlasoterapeut sa jedinstvenom Atlas, cene pik masažom Srbije, regione i dijaspora. Da budem originalan, upravo sam bio jednu lepu fino, ovaj, nije tortura, nego lepo uživanje, lijepo, jer Dule pomaže mnogim ljudima sa Atlasom i mislim da je ovde nije slučajno najpopularniji atlasoterapeut Srbije, regiona i dijaspore. Dule, izvoli. Draško, puno. Ovo je prvi put priznanje koje je iz pravo priznanje u prave ruke. Hvala, Draško, puno i želim vam da traji vaša emisija još narednih 100 godina.
To je pas. Pa i duže. Trajaće ako Bog da. Da ja da će Bog. Dole, ja sam čuo da spremaš, da sve to staviš u koricu knjige. Želim da uradimo... Konačno. Da uradimo jednu prvenac, ajde, što se pisanja tiče, dakle, gde ćemo obuhvatiti razne vidove alternativnog zdravlja na prvom mestu, da ljudi znaju da ima pomoći iz alternativnog sveta zdravlja, od raznih masaža, raznih terapija koje se zasnivaju na upotrebi prvashodno ovog aparata, a i mnogih drugih aparata koji se koriste u alternativnom svetu i u mnogim drugim vidovima alternativne medicine. Dakle, nadam se tvojoj pomoći oko svega toga da to pa, malo... Pa što da ne, mislim. Ajde da kažem, organizujemo na pravi način, što se kaže. Ja znam da kod tebe dolaze mnogi i lekari, i neki moji prijatelji za VMA su bili kod tebe, mislim, Vojno-medicinske akademije, za ono ko ne zna šta je to, i vrlo su zadovoljni. Mislim da je to... To je prava ona alternativna medicina koja se sprovodi, koliko ja znam, i u Rusiji i u celom svetu. Tako idu sa oficijalnom medicinom, su ono, što kaže, sklopili primirje i rade, i svi su zadovoljni, i pacijenti i ljudi u belom. Tako je, apsolutno. I hvala vam i na preporukama, eto, kako sam vas upoznao lično ovde u Beogradu, a i šire u čitavoj Srbiji, ljudi više veruju i mojoj metodi i više se opredeljuju u alternativnom vidu, ajde da kažem, ispravke i popravke na svome telu. Od kiropraktike pa nadalje, sve je obuhvaćeno, tako da i sami znate, sami ste prošli moje tretmane. Ideja, moji snimatelji i Bane producenti, oni su bili kod tebe i svi kažu da su se lepo osjećali. Tako je. Posle toga čovjek živne, misli da ima 20 godina mlanje. Pa ne može baš da ne može se, baš da se vrati 20 godina. Nema teorije. Ali mislim, kaže, misli ono. Ali opet kažem, nameštanjem atlasa urodi se svojevrstan reset. Reset celog organizma na neki način. Pa tako i glavobolje, i vrtoglavice, i ukočenost vrata, i mnogobrojne druge tegobe koje imaju kod čovečanstva, koje postoje, se reše. Sad, reći nekom ko ima problem 20 ili više godina, 30, da ćemo sve odjedanput da rešimo, daleko od toga, ali olakšanje 60-70% sigurno su prisutna kod svakoga. Lepo. Mislim, šta dalje da kažem, ništa. Idemo dalje. Hvala vam još jedanput na tako je ovoj vašoj... Dušan Simić, znate, je i stari prijatelj emisije između ostalog. Evo ova predivna slika našeg sveca, patrijarha Pavla, a delo je Siniše Labuca, nećete verovati, jednog od pravog džudiste šampiona ove Srbije, Crne Gore i Srbije, je li tako? I Jugoslavije nekako. I Jugoslavije, tako. Dobro mi došao. Hvala, Siniša, super teška, ja sam super teška bez džudova, ali eto, koliko... Kad ste primetili da imate talenta za ovo, mora da se, to ne možete naučiti slike. To je Bog dao talenta slikanje. Moja mama je lepo slikala, ja sam taj talent verovatno nasledio od nje. A pa to je to. Slikao sam amaterski dugo vremena, već sam postao džudista i to onako u reprezentaciji već duže vremena. I onda sam ta svoja putovanja u razne evropske i svetske gradove koristio i da idem i na... imao sam dve pasije, zoološki vrtovi i galerije umetničkih slika. Aha. Tako da sam prošao gotovo sve veće muzeje u svetu, preko sporta, divio se starim majstorima i onda mi se nekako, kao da mi je sinula neka sijalica da nastavim da radim ono što je moja mama počela, odnosno da ja počnem nešto iznova. Uzeo sam neke njene stare boje, vrlo kvalitetne holandske talens, nasikao neke životinje, što je opet vezano za drugu moju pasiju i odneo te radove mom velikom prijatelju Vuku Bojeviću, direktoru zoološkog vrta. Okay, malo ljudi zna da je on i magistar vajarstva i preko 50 spomenika javnih vajao. Da. Što političkih funkcionera, što drugih koji su u to vreme bili popularni. Vuk je bio sjajan vajar i kasnije... Ja sam ga jedan zezo, moram da ti kažem, sad si me podsjetio. Da. Tako je bilo u emisiji, sad pričamo, kažem, Vuče, ti si dobar vajar, kaže, pošto si, on je naslikuje nekog, koga ga, valjda Slavka Rodića, ne znam, ispred Saveza slepih. Rekao, toliko je Vuk dobar vajar, da mu se nalazi, vi ste, Slavka Rodića, mislim, on je bio ispred Saveza slepih, on je umrli od smega, kaže, ovo se kaže, ao, kaže, ali on je ljudina čovjeka, ljudina.
Mnogo dobar čovjek. Neverovatan čovjek, prepun duha, a s druge strane jako pragmatičan. On je od jedne ruine i smetlišta u centru grada napravio vrt dobre nade. Evropski zoološki vrt. Sad praktično živiš od slikara? Sad, ne sad, nego već dugo vremena, već jedno sigurno 20 godina živim isključivo slikarstva. A koliko će se godine bavio judom? Judom se bavio od svoje 13. do 33. Tačno 20 godina, u reprezentaciji sam bio od 88. do 2000. 13 godina. Ali lepo mi se to preklopilo, kažem, taj završetak. Da li si video što ja sam uveo u mojoj emisiji po Cijene zvezda rubriku judo umjesto ulice? Video sam, gledao sam odlična emisija, gledao sam vaš prilog sa mojim prijateljem Rokijem Popovićem, inače vlasnikom ove kafane, sjajan prilog, vrlo afirmativan, i da vam kažem, ovakvih emisija bi trebalo da bude što više i da se emituju u javnom servisu, da se desi objasni da nije život jeftino šibicarenje na ulici, nego posvetiti se nečem konkretnom. Ono što ja tvrdim je da bi svako trebao, recimo u Francuskoj, judo obavezan predmet u školi. Zašto? Čovjek koji trenira judo, on je bolji član zajednice, društvene zajednice. To je ono što je osnov. I bolji i zdraviji. Druga stvar, onaj ko trenira judo ima određeni stepen samopouzdanja i samouverenosti. Znači da ide na mesta i koja nisu prijatna i da jednostavno svojom pojavom, držanjem, dikcijom, govorom, da odvrati potencijalne napadače, siledžije, kriminalce od određenih radnji. Mislim da je tu najveća vrednost judoa. Da ne govorimo kolika je vrednost judoa u armijama i policijama širom sveta. U Italiji su to karabinjeri, u Rusiji su to ove snage FSB, ali kako se zovu. Znači, to su sve, i Putin je bivši judista, tako da je judo nešto posebno. Tačno. Jeste imali izložbu slika? Ja sam imao mnogo izložbi slika, imao sam i u Sjedinjenim državama kolektivnih, u Švedskoj sam imao, u Göteborgu i u Norveškoj u Oslu, samostalno i širom Srbije naravno. Najviše u Beogradu. Ono po čemu je moj rad najpoznatiji, mislim da smo to snimili, je portret patrijarha Pavla. Kad se patrijarh Pavle upokojio 2009. godine, evo to je sve neka Božja promisao, rekao bi tako. Ja sam 2009. negde u maju završio svoj prvi portret patrijarha Pavla, koji sam radio po jednoj fotografiji. Dogodi se tako da su to ljudi iz Patrijaršije taj portret kod opet mog dragog Vuka videli i bili su rešeni da ga kupe. Oni su taj portret kupili, patrijarh se iste godine upokojio. Tako da je taj portret praktično obišao čitav svet, jer su sadašnji predsjednik Tadić i VD ove pravoslavne crkve Amfilohije Radović govorili, a ja sam autoportreta, taj portret je bio između, znači, predsjednika države i verskog poglavara. To su preuzele sve svjetske stanice i na taj način sam nekako ušao u neku širu priču. Od tog dana do danas ja sam naslikao više od 80 portreta patrijarha Pavla i jako sam pre svega ponosan na to, a druga stvar, ne mogu da vam kažem kako ja duhovno pročišćenje doživljavam kad slika patrijarha Pavla. I kako u svaki novi portret ulazim sa podjednakim entuzijazmom, jednostavno se osjećam, kad slika patrijarha Pavla, ja se taj dan osjećam neuporedivo bolje. Super. Kažeš da si dosta izlagao u Beogradu, sljedeća izložba? Sljedeća izložba za nedelju dana od ove naše emisije, odnosno od našeg snimanja, 11. aprila u galeriji Andrić, Andrić je venac broj 6, svečano otvaranje u 19:00. Koliko traje tamo? Traje 10 dana, izložit ću veliki broj radova, svi zainteresovani neka dođu, dobrodošli. Super, neko ne su pare. Kako žele. Hvala vam Daško. Važi, hvala. Vidimo se, nadam se da ćemo imati još prilika da se vidimo i da pričamo o umjetnosti. Također, hvala vam. Thank you.
dobitnica ovogodišnje Vaskršnje nagrade emisije Pod sjajem zvezde, ličnosti godine je Snežana Nena Janković, diplomirani inženjer tehnologije i pijanistkinja iz Beograda. Inače, u objašnjenju dodali je najuspešnija i najpopularnija pijanistkinja najelitnijih ugostiteljskih objekata Beograda, Srbije, regiona i dijaspore. Izvolite, Neno. Hvala. Ovo smo, pošto danas snimamo, nismo stigli da uramimo, ali slikat ćemo i kad se urami. Nema veze, to je ipak priznanje. Da. Ako niste znali ko je ovdje ova dama, to je pijanistkinja sa dušom. Tako je zovu, je kaže, jer ne udara i ne bije klavir. Tako je. Je li tako? Klavir je instrument koji je napravljen na bazi čekića. I zaista, ako čovjek, ako pijanista ne zna da taj čekić upotrebi na najljepši mogući način, onda to bude čekićanje, što kažu. Biti pijanista sa dušom i srcem je nešto kada vi dođete u jedan objekat pa vas cijelo biće prožme onim lepim, finim tonovima koje klavir može proizvede. Pa nije slučajno da se svirala se svuda, tako je. I u Moskvi, u Metropolu, Ziri, klubu književnika za... Ziri, hotelu Zira, da. Ziri, jesi svirala u Mažestiku? Ne, sad sam u klubu književnika, mislim da Mažestik nema klavir tamo. Gde je klavir prisutan, uglavnom sam i ja. Da, i interesantno da je ova dama ovde, znači savjetnik u farmaceutskoj industriji za liposomalnu grupu suplemenata. Šljušćak za suplemente. Da, e sad, obično se ljudi pitaju šta znači to? Moj osnovni, da kažem, fokus je bio da završim nešto. Muzika je uvijek bila prisutna od moje pete godine i to klavir. Tako sam i završila te škole. Ali je najvažnije bilo da ja pronađem nešto što je slično, nešto što će ispitivati čovjeka. To je bila medicina. Međutim, nisam uspjela medicinu, uopće se bavim medicinom, zato što medicina iziskuje čovjeka jakog želuca. Ja sam tu malo bila gadljivija, da kažem, i onda sam shvatila da postoji jedna nauka, to je tehnologija za suplemente, odnosno kako se prave lekovi, ono što čovjek ubacuje u svoj organizam. I danas ljudi ne znaju, nažalost, kako lekovi deluju na čoveka. Pogotovo suplementi. Ljudi obično... A šta, objasnite da suplementi ljudi... Da, oni, svi misle lekovi su, ma kakvi suplementi i nisu tako dobri, mada zemlje strane oko nas i tekako daju akcenat na suplemente. Suplementi su svi u stvari dodaci hrane koji kada dolaze u naš organizam, kao što sama reč kaže, oplemene ono što je potrebno. Primjer, recimo, kolagen. Ljudi ne znaju uopće šta je kolagen, da je to jedna vrsta proteina i niko ne zna koliko kolagena ima u svom telu. Kada mi uzmemo kolagen, suplement, hoćemo da budemo lepi, žene najčešće hoće da budu zategnute i to uzimaju taj liposomalni, a liposomalni znači da će želudačnu barijeru skroz uništiti, znači neće ga uništiti, nego će proći kroz želudačnu barijeru, doći do krvotoka, doći do ćelije. Ćelija je inače lenja, ona neće da se mnogo kreće. Liposomalna grupa jedinjenja samo je dotakne, ona se otvori, magnezijum, C vitamin, bilo šta da je u liposomalu, ćelija je nahranjena. Znači, Danijel savjetnik u farmaceutskoj industriji, a uveče ili za vreme ručka sa klavirom. Da. Pa klavir je bio i ostao moja ljubav. Uopšte muzika, ja sam se nekad bavila malo i pevuckanjem. Bila sam i učesnik Nikad nije kasno, one kultne, da kažemo, emisije. Bila sam četvrta valjda generacija i došla sam do nekog stadijuma, ali je to sve zabavna muzika i lepa, fina, ono što ste i vi slušali, Evergreen. Klavir je baterija na kojoj se ja punim. Znači, kao kad telefon hoćemo da napunimo i kada nema klavira u mom životu, nekako se osjećam malo, malo onako lošije. Znači, sad napadamo, ali mi možda i sam iz emisije Hotel Balkan, jel? E, pa da, pre neki dan sam bila u tom hotelu, mogu reći da su, i pozdravljam sve ljude koji tamo rade, zaista su ga lepo uradili, iznenadila sam se da u Beogradu postoji takva jedna vrsta objekta
U momentu me podsjetio na jedan Ama Way brod koji je putovao iz Amerike za Nemačku. Toliko je luksuzno napravljen. Nadam se da ćemo tamo i da snijemo emisiju i tebe za klavirom. Ja bih voljela, to je moja iskrena želja. E sad vidjet ćemo, trudit ćemo se i naravno dobrovoljiti. Što se tiče publike, tu nema, oni hoće. Sad samo jednostavno ljude koji organizuju sve to da imaju sluha, jer najvažnije je imati sluha za lepe stvari. Ja sam imala sreće, iako sam Novosađanka, kada sam došla iz Novog Sada u Beograd, da sam susrela mnogo dobrih ljudi koji su me uputili. Malo sam u početku tražila sebe, ali sam eto uspjela da pronađem da je klavir moj prijatelj, moja najveća ljubav posle mog supruga, naravno. Evo, čuli smo malo o suplementima, farmaciji, isto tako, i o lepoj muzici, o drugoj ljubavi naše Klajdermanke, znate? E, i sad, šta drugo nego da slušate? Slušajte kako nam to radi kad zasvira, recimo, u hotelu, dok večerate ili ručate. Uživajte. Koji ne bi imao osjećanje smisla i cilja svoga i svoje bližnje, on ne samo da bi bio nesretan, jedva sposoban za život. Ne postoji edukacija za ljubav. Tu nema trenera. To mora svaki čovjek sam da otkrije. I ne zato da učini život lepim. Život uopšte nije potrebno da je on lep. Potrebno da je on sadržajan. Nekad je mnogo sadržajniji kad je bolan, a jedino ljubav može da vam ga da, taj sadržaj. Vi morate da prođete kroz sve muke, kroz sve moguće patnje, da biste došli do neke predstave o tome koliko je čovjek čovjeku potreba. Koji kaže, bogataši piju viski, a sirotinja pivo. Amerikanci, kaže, piju viski. Svi navalili na viski. Pa dobro, oni imaju standard, jel tako? Rusi piju votku za votkom kao Rusi. Francuzi konjak i kafu, prosto ne odvajaju jedno od drugog. Italijani vole laka vina. Nemac je pivo pija, to se zna kao i Čeh. Bugarin voli plisku. Dobro, kaže, društvo, a mi, šta je s nama? Burazeru, mi pijemo ono što još nismo popili.
Ljudi kažu eno ih đubretari, kaže, a pravilno bi bilo eno ih čistači, kaže, a mi smo đubretari jer mi bacamo đubre, a oni ga čisti. A ne znam šta bi rekao, ne smatram nikog đubretarom, tako da mi jesmo higijeničari, radimo na otovaru i odnošenju smeća, čistimo, peremo ulice i to je to. Tražite ljude koji će vas pravedno kritikovati i koji će vam reći nešto što će vas trgnuti i reći hvala. Hvala, u pravu si, gledat ću da se popravim. Jedna mama svojoj ćerki poklonila silikonska usta za 18. rođendan. Pa od njih je na hiljadu, na desetine hiljada samo u Srbiji. E, kukala joj majka. To je velika muka. Ali malo li izađete iz Beograda, moći ćete da sretnete te buduće žene kuće, koje znaju da dočekaju i da isprate, koje znaju da se zasmeju, koje znaju da se isplaču, koje znaju, Boga mi, i da se potuku kad treba, ali isto tako i čedo da iznesu, i to alal vera, koje znaju i ručak da naprave i slavu da spreme i oca da poštuju i majku i sve to što više nije moderno. Ljubav je prilično neuvjerljiva. Možda ona postoji u životu, ali nije tako česta. Zato je treba i te kako dokazivati. Zlo ne treba dokazivati. Ono je suviše često i suviše prisutno u našem iskustvu. Kompozicijalno za mene postoji otok ljubavi u okean mržnje i zla. Upamtio sam ono što je najbitnije, da je proja i kačamak su bili glavno sredstvo za preživljavanje, da je majka možda spremala najbolje posne sarme na svetu. I onda sam samo spoznao jednu stvar, da sirotinja nije najteža stvar u životu. Naprotiv, ona je pokretačka. Ona je u meni pokrenula, verujte mi, takvu energiju da sam ja kao dete od prilike 11, 12, 13 godina počeo da osvajam život, počeo sam u stvari da grabim i gradim. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod cijenom zvezda. Nadam se da se lepo opustili i raspoložili, onako sutrenovi dan, volite se ljudi, uzdravlje se gledali i svako dobro. Dođite u staru kafanu, uživajte, še jedna lepa pesma za kraj i ćao, nema više. Živjeli. Živjeli. Really? Ulice naše ostaće bez sunca. Čovjek ispratit će ženu, dugo na vetru još stajaće sam. Jednom odlazi svako putem svog života, na rastanku samo srce kaže: ja ću se vratiti. A sad da nio, a sad da nio, i ko zna gde, i ko zna kad. A sad da nio, sada bio, niko zna gde, niko zna kad. Poznata lica, svaki ta čovjek ja bih mogao biti. Gledam, ljube se i plaču, putuju s nadom, ja odlazim sam.
gleda oči dečaku, vraća se detinjstvo, ugašena svetla na peronu. Kakva si mladosti, a sada bio, a sada bio, i ko znade, i ko zna kad, a sada bio, a sada bio. Koznaka. Gledam jer želim se da pamtim nebo i kamen i pticu letu. Gledam i kad zatvorim oči, bit ćemo zajedno u dalekom svetu. Beskrajne ravnice gledam, pozdravljam te zemljo, zemljo moja, ti ćeš me čekati, jedina ti. A sada dio, a sada dio, i ko zna gde, i ko zna kad. A sada dio, a sada dio, i ko zna gde, ko zna kad. Zmu oči.